Poštovani predsedavajući Predsedništva Bosne i Hercegovine, predsednice Republike Srpske, predsednice Vlade Republike Srbije, Vaša svetosti, poštovani građani Niša, bezbroj puta sam bio u Nišu. Nikada nigde nisam sanjao da ću ovoliko ljudi da vidim u Nišu. I to danas i večeras govori o nekoj novoj, drugačijoj, o našoj Srbiji, o Srbiji budućnosti. 5 godina je kako obeležavamo na ovako veličanstven način godišnjicu agresije NATO-a na jednu malu, slobodoljubivu i nikada pokorenu zemlju. Ponosan sam na vas, dragi građani Srbije, jer vaš slobodarski duh naterao je nas da, učeći mlade generacije onome što se zbivalo, ne zaboravimo da budućnost možemo da gradimo samo na takvim osnovama, čuvajući slobodu, nezavisnost i samostalnost Srbije kao najviše vrednosti. Hvala vam što je Srbija ponosa i budućnosti večeras ovde u Nišu zajedno sa nama. Na kraju, nećemo pamtiti reči naših neprijatelja, nego tišinu naših prijatelja. Ovo je davno rekao Martin Luther Kinga, ja nisam mogao da nađem ništa snažnije i tačnije čime bih počeo ovo sećanje na NATO agresiju koja je otpočela pre 20 godina. I jedino što imam da dodam je da tada prijatelje gotovo da nismo ni imali. Hvala onima koji nisu bili protiv nas, ali nam pomagao nije gotovo niko. Bili smo sami suočeni sa najvećom vojnom silom na svetu, sa koalicijom bogatih i moćnih, sa 22.000 tona bombi i raketa i sa njihovim jasnim ciljem. Da nas poraze, unize i da jedan deo naše teritorije predaju nekom drugom. Danas, 20 godina kasnije, mi ponovo imamo prijatelje, ali i one koji nam više nisu neprijatelji, uz jasnu razliku u mišljenju o svemu što se događalo. I ono što je za nas zločin, a smrt 2.500 civila, smrt 79 dece, devastiranje jedne zemlje, šteta koja se meri desetinama milijardi dolara, za nas će uvek biti zločin. Za njih je, čak ako i toliko hoće da priznaju, greška. Greška uz koju tu i tamo dodaju izraz tragična. I to je ono na što mi nikada nećemo da pristanemo. Ne ovde u Nišu, na koji su protivno svim konvencijama bacane kasetne bombe da bi ubijale trudnice na pijacama. I ne u Varvarinu, ne u Grdelici, ne u Ralji, ne Merdaru, Pazaru, Batajnici, gde su njihove greške za nas značile gubitak najvažniji od svih života, onih dečijih života. Nemamo mi prava na to da pognemo glavu i sebi kažemo, pa dobro, greška, jer bi to značilo da i sopstvene živote upravo tako doživljavamo. Kao grešku koja, kada neko to hoće, može da bude poništena i zaboravljena. A mi nismo greška. Naš narod nije greška. Mi smo brojčano mali, ponosni narod, pobednik u velikim ratovima, snažan, darovit, spreman na žrtvu, ali i na pomirenje, uz taj jedan mali uslov, važan za naš opstanak. A taj uslov je, kao što rekoh, samo jedan, da ne zaboravljamo nikada nikome naše živote, posebno ne dečije živote. I sve ostalo je nešto što se da popraviti. Ruševine nisu odavno glavni deo naših sećanja. Pohranjene su među sve one koje smo doživali u istoriji. Izgradili smo nove bolnice i ovde u Nišu i svuda po Srbiji. Umesto onih 19 koje su uništene i nove škole, umesto 69 uništenih i nove stambene objekte, umesto 25.000 uništenih i nove puteve, mostove, pruge. Ali ovde u Nišu našu Ljiljanu Spasić, divnu ženu, trudnicu, niko ne može da vrati. Ni u Varvarinu našu Sanju Milenković,
učenicu prvog razreda matematičke gimnazije. U Aleksincu porodicu Milić, dvogodišnji Marko Simić iz Novog Pazara, 10 dana pošto je radosno duvao svećice, na rođendanskoj torti poginuo je u krilu svog oca Vladana. Brat i sestra Stefan i Dejana zajedno su izgubili živote u napadu NATO agresora na Ralju. Mala Milica iz Batajnice ubijena je na noši uveče pred spavanje i postala je simbol svih nevinih žrtava. I niko nije odgovarao za ove zločine. Srpski civili, naša deca, bili su dozvoljena meta agresije NATO-a i za njih je to bila samo greška. Za nas to nikada neće biti greška. I za nas ta deca i ti ljudi nikada neće otići u zaborav. Dve i po hiljade života, to nećemo i ne smemo da zaboravimo. I nisu oni bili greška. Greška su oni koji su ih ubili i njihovo uzimanje jeste bio zločin. To Srbija danas i sme i može i mora da kaže. Jer ma koliko radili protiv Srbije, Srbija je danas jača i snažnija nego što je ikada bila. I to dobro moraju da znaju. Na to nas tera budućnost i odgovornost koju za nju nosimo. I 20 godina posle bombardovanja ta budućnost je najsvetija obaveza koju imamo i prema žrtvama i prema sećanju. To je obaveza prema životu koju u ovoj zemlji tako krcatoj smrću mora da postane najsvetija dužnost. I nijedan više nikada ne sme da bude proglašen za grešku. Kao što oni ubijani u Jasenovcu, Jadovnu, Prebilovcima, Golubnjači, operacija Oluja nisu bili nikakva greška, već namera nekih da nas u potpunosti unište. Život mora da bude zaštićen, mora da bude omogućen, siguran, slobodan i mora da bude naš prvi zadatak i naš najvažniji cilj. Našu tolerantnost, našu spremnost da oprostimo i pružimo roku pomirenja pogrešno je protumačio nekakav Jamie Shea, portparol krvavog pohoda na našu zemlju. Kaže, Srbe treba spokojno bombardovati jer će sve brzo zaboraviti. Vas 22 hiljade večeras pokazuje da nikada nećemo zaboraviti, jer ne smemo da zaboravimo taj teški zločin nad našom decom i nad našim narodom. Danas demantujemo zločinački optimizam Jamie Shea. Nismo i nikada nećemo zaboraviti zločine koji ste počinili ovoj zemlji i ovom gradu heroju Nišu. Kao što nikada nećemo zaboraviti Petera Handkea, Aleksandra Solženjicina, Harolda Pintera i Noama Čonskom, velike ljude, najveće u svom vremenu, koji su integritetom svojih ličnosti stali na stranu male Srbije, na stranu istine, podržali istinu, podržali pravdu, podržali našu malu zemlju. Nikada nećemo zaboraviti ni Marinosa Ricudisa, kapetana grčke ratne mornarice, koji je odbio naređenje vrhovne komande NATO da pošalje smrtonosne projektile na Srbiju. Možete vi to snažnije, taj čovjek je izgubio sve posle toga u životu, samo zbog naše Srbije. Večno je naše poštovanje prema čestitim svedocima istine majoru Binelu i generalu Mekenziju. Pamtit ćemo zauvek sunarodnike Jamie Shea, koji su za razliku od njega u raznim istorijskim prilikama deo sebe ostavili srpskom narodu. Od admirala Trubridža, Flore Sens do Rebeke West. Njima treba da objasnite zbog čega ste tako surovo ubijali jednu malu, ponositu zemlju kakva je naša Srbija. O svemu ostalom i danas možemo da razgovaramo, sem o zaboravu. I o Kosovu, kojem ste nam bombama i lošom politikom i njihovom i našom gotovo otkinuli od ostatka tela. I o susedima koji su ćutali u Evropi, koja je učestvovala i o rešenjima, kompromisu i miru. Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji najobespravljenija su etnička grupa i grupacija na tlu Evrope.
o njihovim pravima i bezbednosti trebalo bi da brinu i UNMIK i KFOR i EULEX, barem formalno u skladu sa rezolucijom 1244. S pravom se pitam, zbog čega danas oni koji su zbog tobožnje zaštite prava Albanaca razorili našu zemlju nisu zainteresovani da Srbima obezbede bezbednost na Kosovu i Metohiji. Nisu istraženi niti procesuirani gnusni zločini počinjeni nad Srbima. Izveštaj Dika Martija o vađenju organa otetih Srba u takozvanoj žutoj kući uporno ignorišu međunarodne pravne institucije. Zbog čega je sada odjedanput tako teško da se formira zajednica srpskih opština čije ste formiranje potpisali još pre 6 godina? Zbog čega je tako strašno da se ukinu necivilizacijske takse na uvoz robe iz Srbije i Bosne i Hercegovine? Zbog čega se toleriše formiranje albanske vojne sile i njena pretnja srpskom stanovništvu? Zato i danas, 20 godina kasnije, izražavamo zahvalnost najboljima i najhrabrijima među nama, a to su Srbi sa Kosova i Metohije, koji čuvaju svoje ognjišta i naše srpsko ime i prezime. I nadamo se da nikome neće na pamet da padne da ih ubije i proteruje. U protivnom, pažljivo me slušajte, naš narod nećemo, ne smemo i ne možemo da ostavimo na cedilu. Tokom svog dugog istorijskog trajanja Srbija se više puta poput Feniks ptice dizala iz pepela. Oporavila se od sankcija koje su je nametnute 90-ih, od pustoši i užasa koji su ostali iza bombardovanja i agresije i od unutrašnje pljačke zemlje i uništivanja nacionalne ekonomije posle 2000. Danas ponosom možemo da kažemo da je pametni i dobri narod Srbije, veran rodoljubivim idealima predaka i posvećen budućnosti svoje dece, pokrenuo vaskrs voljene otadžbine. Na tom putu oporavka ne mogu da nas zaustave. Narod Srbije je dostojanstveno doneo odluku da ne želi članstvo Srbije u NATO-u i da je vojna neutralnost naš prirodni izbor. Dakle, mi samo nećemo da budemo deo NATO-a. Hoćemo da budemo svoji na svome i ništa više. Nikomu ne pretimo, samo hoćemo da čuvamo svoje nebo i da sami štitimo i branimo svoju zemlju. I za to imamo sve više snage i sve više mogućnosti, jer Srbija danas je 10-struko jača nego 99. i 20 puta jača nego 2008. godine. Srbija je ekonomski, vojno, svojim međunarodnim ugledom, privrženošću i evropskim vrednostima osigurala sebi poziciju da bude respektovan inicijator političkih rešenja. Pokazali smo spremnost da kompromisima, da ustupcima zauvek zatvorimo knjigu neprestajnih sukoba i otvorimo razdoblje mira i prosperiteta za sve narode Balkana. Nažalost, jasno je da svi drugi to ne žele. Jasno je da samo žele poraz. Jasno je da samo žele uniženje i poraz Srbije. Na to naš je odgovor jasan. Razgovore, pregovore uvek hoćemo. A poraz Srbije, ma koliko dugo čekali, nećete dočekati. I hvala vam, drage Nišlije, hvala, dragi prijatelji, što vas je ovoliko da vide da Srbiju pokoriti ne mogu, da Srbiju niko da pokori ne može. I ne mislimo da smo bezgrešni. Znamo vrlo dobro da smo radili i loše stvari, ali znajući koliko toga i od nas zavisi, spremni smo na svaki dijalog, iskorišćavanje i najsitnije mogućnosti koje se pred nama pojavi. Hoćemo da radimo, da svima pružimo ruku, saslušamo, dogovorimo se, jer baš nama mir je najpotrebniji i baš nama su životi najpotrebniji. Ali očigledno da drugi to ne žele. Ne žele srpsku ispruženu ruku. Oni žele našu pognutu glavu. Mnogo smo puta glavu poginjali, mnogo smo puta se saginjali, mnogo smo puta glavu gubili, ali nikada se pognuli nismo, zato što je to neko drugi tražio. Zato su životi ovih poginulih, stradalih jedini način da ne zaboravimo,
i da svake godine dovoljno nas da možemo da ponovimo imena i Milice, i Dejane, i Sanje, i Svetlane, i Bojane, i Alekse, i Stefana, i Jovana, i Marka, i Vladana, i svih onih 2500 žrtava koje zauvek moramo da pamtimo, da pognemo glavu kada mi hoćemo, a ne kada to od nas traže. To je suština slobodne, suverene, nezavisne i samostalne Srbije. Bez nas, bez Srbije koja ponovo ima prijatelje i koja ima manje neprijatelja i koja je jaka, sve bezbednija, sve zaposlenija, sigurnija, izgrađena, neće biti ni sećanja ni istorije. Potrebni smo danas svim tim izginulim ljudima. Potrebni smo im uspravni, ponosni, spremni da ponavljamo dok je i sveta i veka. Da ti naši ljudi, da ta naša deca nisu bili nikakva greška. Greška je bila što su neki drugi uradili. I ne samo greška, već zločin. I to ne smemo da prestanemo da ponavljamo. Ma koliko jaki i snažni bili. Da, to je bio zločin nad našom decom. Da, to je bio zločin nad našim narodom. Zato što svaki prelazak na silu, prestanak normalne komunikacije, prelazak na bombe kao argument jeste zločin. Svaka kazna primjenjena na nedužnom jeste više od zločina. Od toga danas niko ne treba da beži. Balkan je i dalje jedna zapaljiva smesa sa kojom više niko ne sme da pogreši. I moramo, i Srbija će sve uraditi da tako i bude, da komuniciramo rečima, a ne gvožđem. Moramo da počnemo da se pozdravljamo, a ne da se gledamo preko nišana. Moramo da tražimo rešenja da bismo izbjegli metke. I to ne zato što smo slabi, jer da vas podsjetim, dragi prijatelji, kada sam postao ministar odbrane, imali smo jedan jedini MiG-29, koji je češće ukrašavao naše livade, jer ni hangar nismo imali, nego što je leteo. Vojska Srbije je danas respektabilna sila i ima 14 MiG-ova 29 koji ne samo da mogu da lete, nego su i naoružani i opremljeni najmoćnijim radarskim sistemima u svetu. Već i zato što smo u stanju da odbranimo naše državne i nacionalne interese. Ali razgovor umesto metaka, to mora da bude naša politika. Politika budućnosti. To je na kraju jedini način da nađemo mir i za sve one koji su poginuli u svim tim ratovima, pa i u agresiji od koja je prošlo 20 godina. Da ih se u miru i na miru sećamo. I da znaju da zločina više neće biti, baš kao i da je onaj nad njima zapamćen i nikada neće biti zaboravljen. I da znaju da Srbija živi i za njih. I dragi Slađane, to je divni čovek, naš podoficir, koji je izgubio obe šake. Na 107. minu je naleteo, zbog koje je izgubio šake. Na 107. minu koju su zločinci bacili u Srbiju. Ali ima Anđelu i Bogoljuba, svoje unuke. Imaće ih još ako Bog da. I hvala vam, Slađane, na vašem junaštvu. Hvala na odanosti otadžbini. Jer, ne ljutite se, šta smo svi mi za našu otadžbinu? Ništa. Nema ništa preče i važnije od naše otadžbine. I hvala vam beskrajno. Klanjam se svemu onome što ste za našu otadžbinu napravili i uradili. I beskrajno hvala za svu našu decu koju ste spasili od zločinačkih mina. I za razliku od vas, ja mogu i da plačem. Imam pravo na to. Vi nemate, Bogoljub i Anđela bi se ljutili. Nemojte se ljutiti, Željka, da se ti ne naljutiš. Ja Mileta, uvijek zovem predsjednik, šta je on neki predsjedavajući, predsjednik, što da se niko ne naljuti.
mnogo volim i poštujem Bosnu i Hercegovinu, sve u redu. Mile, hvala ti na svim lepim rečima koji si večeras izgovorio. Hvala ti na tome što voliš Srbiju. Hvala ti na tome što si uvek sa nama. Vaša svetosti, uz ovo što je Mile govorio, hoću dve reči da vam kažem. Narednih nedelja i meseci pokušavaće, shvatili su da Republiku Srpsku nije lako srušiti dok je Srbija iza Republike Srpske. Krenuli su da sruše Srbiju. Šta god, samo hoću vama, drage Nišlije i svi građani Srbije, večeras da poručim 24. marta, a ja sam ovde među vama i svake godine obeležavamo početak agresije od pre 5 godina. Ranije smo to nazivali NATO kampanjom. Stideli smo se da pravim imenom nazovemo zločin. Stideli smo se da pravim imenom nazovemo agresiju. Hoću samo jednu stvar da vam kažem. Krenuli su da sruše Srbiju. Ja, braćo i sestre, dragi Mile, vaša svetosti, nemam šta drugo da vam kažem. Šta god da se dogodi, kako god da se dogodi, šta god da se dogodilo meni i bilo kome od nas, nikada nemojte da dopustite bilo kome da sruši slobodu, nezavisnost i samostalnost Republike Srbije. Nikada nikome, i zapamtite ove moje reči, šta god ko govorio. Čast mi je ovde, pored Čegra, na kome je Stevan Sinđelić kuburom ispisao jednu od najslavnijih stranica srpskog rodoljuba i junaštva, da pored svetih Lobolja Ćelekule pozdravim sve vas, dragi prijatelji, pozdravim narod Srbije i kažem da Srbiju ne mogu da pobede, da će Srbija da pobeđuje i u broju novih fabrika, a samo u Nišu sam ih otvorio 6, sam, mali i ovakav i onakav Aleksandar Vučić, 6 novih fabrika, investicija, stvaranjem bogatijeg društva, ali da će imati snage da se izbori sa svima koji žele da je na putu normalnosti i uspeha zaustave. I naravno, Srbija će imati ponosa da se seća sebe i svojih žrtava, onih koji su dali jedino što su imali za spas otadžbine, a to je njihov život. Neka im je večna slava, zauvek ćemo ih pamtiti i nositi u srcu. Slava našim vojnicima, slava našim policajcima, slava običnim Srbima, srpskim ljudima, slava našoj poginuloj deci. Bog da im dušu prosti, neka večno živi naša jedina i nepokorena i nepokolebljiva otadžbina Srbija. Živela Srbija! Godišnjicu agresije NATO-a na jednu malu, slobodoljubivu i nikada pokorenu zemlju. Bili smo sami suočeni sa najvećim vojnim silom na svetu i ono što je za nas zločin, a smrt 2500 civila, smrt 79 dece, devastiranje jedne zemlje, štete koje se meri desetinama milijardi dolara, za nas će uvek biti zločin. Za njih je, čak ako i toliko hoće da priznaju, greška uz koju tu i tamo dodaju izraz tragična. Samo hoćemo da čuvamo svoje nebo i da sami štitimo i branimo svoju zemlju. Ne žele srpsku ispruženu ruku,
Oni žele našu pognutu glavu. I to je suština slobodne, suverene, nezavisne i samostalne Srbije. Da Srbiju pokoriti ne mogu. Da Srbiju niko da pokori ne može. Smo to nazivali NATO kampanjom. Stidili smo se da pravim imenom nazovemo zločin. Zato su životi ovih poginulih, stradalih jedini način da ne zaboravimo i da znaju da Srbija živi iza njih, koji u ovoj zemlji tako krcatoj smrću mora da postane najsvetija dužnost i posvećen budućnosti svoje dece, pokrenuo vaskrs voljene otadžbine. Na tom putu oporavka ne mogu da nas zauzmu. Neka im je večna slava, zauvek ćemo ih pamtiti i nositi u srcu. Slava našim vojnicima, slava našim policajcima, slava običnim Srbima, srpskim ljudima, slava našoj poginuloj deci. Tokom svog dugog istorijskog trajanja Srbija se više puta poput Feniks ptice dizala iz pepela. I naravno, Srbija će imati ponosa da se seća sebe i svojih žrtava. Onih koji su dali jedino što su imali za spas otadžbine, a to je njihov život. Bog da im dušu prosti, neka večno živi naša jedina i nepokorena i